Minus 16. Decembar. Početak decembra 2000 i neke godine. 2015, 16, 17, da me jebeš, ne mogu se... Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, vi niste normalni. U današnjem klipu ću da vam dam jedno obaveštenje i par nekih zebancija koje ćemo da vidimo sad ovde. Ali, brate, džigericu ste mi zeli. Kaće pirotehnika, kaće pirotehnika, kaće pirotehnika. Na Instagram se usija, usija. Telefon non stop stižu poruke, razumiješ, non stop. Ono, vibriraju telefon zbog poruke, onda ono, zvučnik mi crko, crko mi ono motorče za vibracije, znači, tri puta sam menjao i zvučnik i to motorče. Niste normalni koliko poruke šaljete za... A izbacivao sam na story par puta, da li je moguće da ne pratite, ili ne pratite story, ili ne vidite, jebem li ga. Ali evo i klip, ljudi. Biće rokanje, i to nenormalno rokanje će da bude, razumeš? Jednostavno, to nije, kakvo će rokanje sada bude, to nije viđeno kod nas na kanalu do sada. Nije viđeno nigde, u životu, na svetu, razumeš? Jer, smo sklopili, da kažem, sponzorstvo sa jednom firmom. Još par dana to treba sve da se ispotvrđuje, da bismo mogli da vam sve konkretno kažem o čemu se radi. Sad mogu samo da, onako, nekako grubo da vam objasnim, pošto ne znam sve detalje. Ali s jednom firmom, pirotehničkom firmom koja je mnogo, mnogo dobra, jaka, razumeš, nažalost to više nije Mirnovec, jer bi ga morali smo da promenimo, jer nismo mogli se dogovorimo s njima i ove godine da ostvarimo neku saradnju. Tako da, za sad, ako ste ljudi vi zainteresovani, ako vidimo baš dobar odaziv na ovaj video, da ste baš zagrejeni, da kažem, za pirotehniku, lajkujte klip obavezno i pišite u komentarima to, zapratite nas na Instagram, pa ako vidimo svuda veliku aktivnost, mi ćemo da pokušamo da požurimo, brate, znači sve ćemo da damo od sebe, da požurimo da što pre stigne pirotehnika, što pre počnemo rokamo, jer, brate, već 15-20 dana, možda i mjesec dana, koliko sati? Dobro. Znači sad je za tačno 2 mjeseca stiže nova godina, a vi ste već, znači 2,5 mjeseca pre početka, to je pre nove godine, ste počeli da skamnjete, brate, da kači pirotehnika, znači džigericu mi zedoste, znači džigericu i bubrezi sve, znači ludnica, još mi telefon prebaste od poruke, nema veze. Sve ću to da progutamo zbog vas, ali ako ste stvarno zainteresovani, a ne sad da si pišete to bez veze, lajkujte video, zapratite nas na Instagram, imate u opisu videa, i onda, brate, da mi to, znači ako će stvarno bude tolika gledanost kad počnemo s tim pirotehniku, da mi to izguramo da to što pre počne. Inače, neki, da kažem, okvirni period kad bi trebalo da stigne pirotehnika, kad bi trebalo početi se roka, to je neki početak decembra, brate, to je to za više od mjesec dana. To se ni nama ne sviđa, normalno, jer vi što pre da rokamo. Ali, ako ste baš ono, ja ću da... Sa tim velikim vašim odazivom, ja ću da se pojavim tamo u tu firmu, da kažem, da im pošaljem screenshotove ili šta već, da ste baš zainteresovani, ako vas, recimo, par hiljada, recimo, lupam sad, ako 15.000 skupi lajka, 15.000 lajka skupi ovaj klip, ja ću da im pošaljem tih 15.000 i kajem ljudi, traže, dajte što pre pirotehniku, razumiješ da rokamo, ljudi hoće. Ako hoćete, ako ne, onda će da čekamo regularan period. To je znači što se tiče pirotehnike, tu još ima neki detalje, ali ljudi, došli smo ovdje da vidimo šta je ostalo od naših automobila, ovo je dodatak, to je da kažem, ovo je groblje našeg voznog parka, znači došli smo na groblje, ali ko budala po pučke sam došao, znači sve sam se izbolao na ovo, brate, na ove zemencije, sad mogu da lepo da procenimo da narkomanima uopšte nije lako, brate, sve su im izbodeni, brate, ljadni, znači ovo stvarno boli. Ljudi, pogledajte, znači ono dole je jugo koji smo zapalili za 100.000 subscribera, to je s pirotehnikom normalno. Bukvalno, znači sve smo uništili mambama, sad smo mambi imali mnogo, doludilo, čudo tenkovi, bilo haos, brate, tenk treba dođe pa gazi. Jedan kola smo pregazili tenkom, doduše, nije bio tenk, nego buldožder. I onda, bukvalno, razumeš, isto ko tenk, samo što nema, ono, bazuku. I... Kako se zove, kupola? Kupola, da, cevku, nema cevku. Ali teraš, brate, zgaziš. Nema cevku, ali ima ono napred gore, zalepili smo ga nam tako, za zid, ne za zid, nego za zemlju, za jedno brdo. I tu smo uništili kola, razumeš, to je bilo tad. Ali sad ovde, sad nema u tank, razumeš, pa ovo mora da puštimo da trvi izjedu, da se skape. Kao što sam rekao, ono smo jugo, 45 korala. Zapalili smo pirotehnikom za, roknuli smo pirotehniku za jebemni za 500 eura. U njega je zapalili, već je goreo, ili, ne, bili smo stavili pirotehniku i zimbe i ludilo, brate, ludilo bilo. To je bilo, znači za 100.000 subscribera, to je bilo, brate, sad imamo 1,25 miliona. To je bilo pre 1,15 miliona subscribera. Ili, to je bio, 16. Decembar. Početak decembra 2000 i neke godine. 2015, 16, 17, da me jebeš, ne mogu se... Dobro, ne koncentrišeš, brate. E, a ovo smo zapalili ljudi kad bila Mirmi Mercedes kod nas, kad smo snimali spot. Spot se zvaše, kurčiti se mora, da. Imaju i klipovi na kanalu ljudi gde smo to radili, brate. Imate i spot, mimim da pogledate, ali mislim da je 18+, tako da ne znam da li možda vidite.
kucite tamo, kuržite se, mora prijavite se ako ste na 18, ako preko 18 godina imate da pogledate, da vidite tih te kadrove kako smo dobro snimili i cijela kola smo zapalili zbog toga. I kako smo zapalili? Dobro, ovo nema slučajno da pokušavate kod kuće da radite, jer ovo smo mi odradili, to je bio jedan lik tu, da kažem, to sam bio ja, specijalni pirotehničar. I znam, brate, kako zajebano to razumeš, to nemojte vi da radite kod kuće. Inače, šta smo mi uradili? Uzeli smo benzin, litar i po 12 za koliko. Zakačili smo petardu za taj benzin i zapališ, brate, ali normalno mi, znači sve mere predostrožnosti smo uradili. Predostrožnosti. Ubao sam ga. Znate šta hoću da kažem i produžio sam fitilj, razumeš? Jer ti da zapališ da možeš da begaš. Najbitnije je da pobegneš, brate, da ti ne omanda petarda ili benzin. To benzin kad pukne, razumeš, to pravi veliki plamen. Što je to vrlo rizično se radi, nemoj da radite to kod kuće nikad. Verovatno to ni mi više nećemo da radimo jer stvarno smo vidjeli da je opasno, razumeš? Jebi ga, iako ti sad sve na to paziš, opet može da se desi nešto nekontrolisano. Bolje zajebeš da to radiš, brate. A evo šta je ishod, brate, toga. Ne daj Bože to slučajno da ti se desi, da ti pukne petarda pored neki benzin, gledaj šta se ostane od kola. Ne daj Bože ako si ti u kola pa ne možeš, izađeš iz kola. Cvetko, brate, nema zemancije s tim, tako da smo mi to odredili na... Bilo ovdje nije bilo toliko trave, bili smo nas 20 čoveka, bilo je mnogo voda, bilo je aparat za gašenje požara, koji smo iskoristili posljedice koji se ispostavilo da nije dobar, to je dobar, ali je mali za to. Mali je kad se upale kola, to se treba, mala vatrica kad bude, to ugasiš, inače cijela kola kad gore, ljudi tu nema spasa, zato nemoj se zabavate sa životom, život je jedan i zavisi s koje strane gledaš, možda bude kratak, možda bude dugačak, zavisi s koje strane gledaš, normalno, mislim ono, ako, i tako dalje, nije bitno, evo, pogledaj šta je stalo u motoru, brate, gledaj, trava nikla, sve tu ludilo, ko kad to bilo, ja ne mogu ni da se setim, brate, da li ove godine na proleći bilo, znam da je bio februar. Ne, prošle godine februar, evo. Da. Čekaj, koji je sad februar? Nisam, sad je oktobar. Pre godinu i po dana je bilo otprilike. Brat, bratu, godinu i po. Uglavnom, brate, šta je ovo? Karburator, gas, kočnica. Jebem li ga šta je? Čeče, ovo se vadi. Ajde, opa, izvadi nešto, brate. Šta sam ovo izvadio? Jebem li ga neku dojku, neku sisku, ne znam šta je. Nešto limeno, brate, ne znam. Uglavnom. Šta je ovo, op, razvodna kapa, ali vidi, pogledaj ovo koliko se raspala. Ne zebavaj, brate, koliko se iskaposala ovo, gledaj. Li, razvodna kapa. Raspada se sve. Ljudi, pišite u komentarima ako hoćete da popravimo ovaj kola da je restauriram. Šalim se. Ali pišite u komentarima. Ništa, ljudi, to je bilo to. Ako vas još nešto zanimalo oko pirotehnike, ako vam mislim sve rekao, jebim li ga. Pišite u komentarima pa za neko naredno obaveštenje ćemo da ubacimo ta vaša pitanja. Ako se neko pitanje ponavlja mnogo više puta jer ne možemo sad na sva pitanja odgovorimo, imamo milion pitanja. Tako da to je bilo to. Hvala što ste gledali. Imate link u opisu videa, zapratite nas na Instagram, na Facebook ne morate. Onda lajkujte video, komentarišite i tako dalje. Pozdrav i sve najbolje, vidimo se ovih dana. Ćao.